veliki pozdrav iz Beograda i kao što sam radio jednu malu najavu, danas razgovaram sa čovekom čije ime je Predrag Bjelić, poznati kao Baki. A ono što je važno da znate jeste da na poslednjim lokalnim izborima on je predvodio na lokalnom nivou listu Srpske napredne stranke. U neko vreme predsednik Republičke vlade Aleksandar Vučić je sada predsednik Republike Aleksandar Vučić. Na konferenciji za štampu pitan u vezi Predraga Bjelića izneo je tvrdnju da se radi o uglednom privredniku iz lokalne sredine sa ogromnim poverenjem u lokalnoj sredini, gde ga komšije poznaju, cene, i da zbog toga je nosilac liste Srpske napredne stranke, a i zbog toga je ta lista zahvaljujući njemu i pobedila na lokalu. Umeđu vremenu se tu svašta nešto izdešavalo, ali o tome upravo sad i želim da pričam sa gospodinom Bjelićem, i on će imati tu slobodu u meri u kojoj on želi da o nekim stvarima javno, možda i prvi put, progovori. Prvo, gospodine Bjeliću, zdravi bili. Dobar dan. Kako ste danas? Pa lepo, lepo je. Ovo je Beograd, sunčan dan. Postoji neka život za razlika od naših krajeva Južnog Banata, gde je svaka nada za život i budućnost ugašena. Gospodine Bjeliću, recite mi, da li je vama poznato ovo što sam rekao, da je na jednoj konferenciji za štampu tada aktuelni predsednik Republičke vlade, gospodin Aleksandar Vučić, predsednik Srpske napredne stranke, na pitanje u vezi vas rekao da ste ugledni privrednik koji je na ponos Srpske napredne stranke predvodio listu na lokalu sa kojim je pobedio, a pobedio je zato što je od ogromnog ugleda u svojoj lokalnoj sredini? Pa da, poznato mi je. Opštinski odbor Srpske napredne stranke koji sam ja vodio 9 godina je po tim nekim stranačkim parametrima kojim smo se mi normirali bio godinama u samom vrhu Srpske napredne stranke. Na to sam bio ponosan. Trudio sam se što bolje da radim i apsolutno sam imao sve, da kažem, neke povratne informacije da je vrh stranke apsolutno zadovoljan mojim radom i radom celog odbora u Alimaru. Pre nekog vremena, isti gospodin, sada kao predsednik Republike, prilikom gostovanja u Kini, odnosno bio je gost u Narodnoj Republici Kini, osvrnuo se sad na vas, ali na jedan drugi način, ukazujući na situaciju da je u jednom uglednom nedeljniku izašao vaš intervju u kome ste se osvrnuli pozivajući se na dokumente i na činjenice, a očigledno to nije išlo u prilog Srpskoj naprednoj stranci, da se u vašem slučaju radi o korelom kriminalcu. Pa to na čast njemu, očigledno ja ne bi se složio s vama, to nije isti čovek više. Ja sam u nekoliko izjava novinarima već rekao da Srpska napredna stranka je jedna stranka od 2008. do 2014. kraja 14. početka 15. a nakon toga i preuzimanja apsolutno vlasti Aleksandra Vučića u Srpskoj naprednoj stranci i u državi, da je to skroz nešto drugo. Ne postoji više sistem, ne postoje stranački organi, ne postoji poštovanje zakona, jednostavno zavladao je apsolutni apsolutizam. Čovek uzeo sve poluge vlasti u svoje ruke, a i očigledno to što je umislio da sve može, promenilo je čoveka. Još jedan vrlo važan povod za naš razgovor jeste da sam došao do informacija, i vi ste to na putem društvenih mreža objavili, da se desilo nešto vrlo interesantno, ali očigledno da javno nije ispraćeno. Ali je isto tako javno više nego ispraćena situacija da ste vi u jednom trenutku bili uhapšeni kao predsednik opštine, osumnjičeni za neku štetu i protiv imovinsku korist od preko 200 i nešto miliona dinara, da ste ovo proveli neko vreme u pritvoru, da ste bili pod istragom, i epilog svega toga je nešto što... Epilog je da tužilaštvo nije ni podiglo optužnicu, odnosno nakon okončanja istrage je zaključio da nema dokaza za podizanje nikakve optužnice, znači nije počinjeno delo. Kako tumačite to da je javnost, posebno prorežimski mediji, da su stavili akcenat na vaše hapšenje, iznosili sve te optužbe vezano za vaše lišavanje slobode i razloge zbog čega sve to, a isto tako kao, iako se već ima već 7 do 10 dana kako je tužilaštvo donelo zvanični dokument da odustaje od vaše gonjenja, da u medijima nema informacije da protiv Predraga Bjelića ne postoje elementi za krivično delo? Pa gledajte, ajde malo da ja amnestiram medije, nije to zbog vas, nego inače
ovako u inflaciji afera, događaja i tako dalje, pitanje više šta je interesantno. Oni traže uvijek nešto novo. To je jedna stvar i ako pričamo o dobronamernim medijima. S druge strane, mi znamo da je većina medija prorežimska pod totalnom kontrolom Srpske napredne stranke Aleksandra Vučića, tako da sigurno ovo nije afirmativno da oni objave. Sreće što danas u 21. veku postoji ipak internet, odnosno društvene mreže, pa ipak čovjek može da plasira neku informaciju i da obavesti one koji žele to, a čuju. Gospodine Beliću, ajde se vratimo na taj period, trenutak kada ste vi hapšeni. Vrlo dramatično i za vašu porodicu i za vaše blisko okruženje. Nije prijatno, verovatno, biti direktni akter lišavanja slobode, a vi ste uhapšeni, određen vam je pritvor, nakon toga vi ste i pušteni. Da. Da li ste spremni da nam otkrijete detalje trenutka vašeg puštanja i ko su ljudi sa kojima ste se prvo sreli nakon što ste izašli iz pritvora? Pa nije nikakva to ova tajna posebna. Normalno sam se vidio sa rukovodcom Srpske napredne stranke, sa prvim nadređenim Brankom Malovićem, sa vođem stranačke infrastrukture Andrejem Vučićem i tako dalje. I dobio sam neke nemušte odgovore, da kao isto, eto, neka greška, možemo svi da dođemo u trenutku da budemo osumnjičeni i tako dalje. Normalno, to kod mene nije pilo vodu. Ko vam je to konkretno rekao? Pa recimo, Andrej je to rekao. Da je Andrej Vučić, brat predsjednika Republike. Predsjednika Republike, da je to greška, da je to neki unutarstranački obračun i da sam ja neka kolateralna šteta i tako dalje, da idem da radim kao da ništa nije bilo. Zamislite, ništa nije bilo, 38 dana pritvora, desetine policajaca pod punom opremom koji su me hapsili u mom stanu, uplakana majka, supruga, deca, jedan medijski linč koji zaista, s obzirom na moju funkciju nekog predsjednika jedne malene opštine, zaista nezapamćen u Srbiji, nezapamćen. Tako da Znači, to se sve dešava dana kad ste pušteni iz pritvora. Da. Gde se vidite, koliko traje taj sastanak? Pa i to je prvi sastanak koji imate s Andrejem Vučićem ili ste u ranijem periodu sarađivali sa njim? Pa da, Andrej vodi stranku i normalno su sastanci održavali kod njega i koordinirali smo neki rad sa njim i preko koordinatora. Tako da je to bilo normalno neka, da kažem, neka vertikala Branko Malović pa Andrej Vučić. Kad kažete sastanak, gde se tačno održao taj sastanak posle vašeg puštanja na slobodu? Pa, sastanak se održava na dobro skrovitom mjestu u Klovnici Novca, znači. To je uobičajeni sastanci se održavaju tamo, ovo je privatna država, mislim, mi se svi pravimo. Spomenuli ste moj intervju gde sam ja najnormalnije pričao ko vodi stranku, gde sam ja mislio da to 5 miliona građana Srbije znaju. A onda sam doživeo takav linč ponovo, jer je to neke zabranjene tabu teme, ne smete spominjati, razumete, neke ličnosti, evi, čujte, ko su oni. Na njihovu žalost, ja sam ušao u politiku sa dosta velikim iskustvom životnim, znam da procenjujem ljude, mislim da su ti ljudi umislili da imaju veličinu, snagu, moć, pamet, a da su samo, nažalost, jedan nus proizvoda 30 godina loših okolnosti, loših uslova, ludila u ovoj zemlji i da su ona neki proizvod koji se poslije toga desio. Samo jedan nastavak i možda metastaza društva nakon koje očekujemo da ćemo konačno krenuti napred. Zahvalio sam vam se malo pre što smo se našli na ovom Trgu Republike. Mislim da je ovo sinonim za sve. Pre svega ovdje Narodno pozorište, gdje je propala jedna velika nada pre 30 godina, 9. marta 1991. gdje je ogroman narod bio okupljen sa željom za promjene pre svega. Znate, svuda je komunizam pao, promijenio se, samo je ovdje još opstaje. Nažalost, nismo na vreme to prepoznali, onda smo doživjeli one ratove sve. Ovdje je također, kao što vidite, i ovaj plato sinonim za nazadno graditeljstvo, nazadnu vlast. Evo, godinama se radi, silne milijone skrckaju i to nije gotov, sve razrušeno, centar Beograda. Ovo je pokazatelj u kojoj smo mi fazi trenutno društva. Gospodin Beliću, taj sastanak u Klovnici Novca nije da. Prvi sastanak, vi ste imali u kontinuitetu kontakte sa Andrejem Vučićem. I u tom intervju, ja sam ga detaljno pročitao vezano za NIN, vi sugerišete da ste lično svedok i da imate informacije i da ste učestvovali u stvarima koji potvrđuju da je
Andrej Vučić, brat Aleksandra Vučića, predsednika Republike, neko ko ima ogromnu moć i rukovodi strankom. Da li ja to loše parafraziram ili ste vi to... Pa ne ogromnu moć. Andrej Vučić upravlja Srpskom naprednom strankom. Normalno, verovatno, u saradnji sa svojim bratom. Tim razgovorima nikad nisam prisustvovao, ali se on pita za sve. Znači, ne postoje. Ovo je sve jedno... Marionete je jedno lutkarsko pozorište. Ja vam ponovo kažem, mora znate šta je 2016. kada on smenjuje sve potpredsjednike glavnog odbora, ljude koji ipak znače nešto u politici, od Gorana Kneževića, Bate Gašića i tako dalje, ljudi koji bez obzira volili i ne volili, ostavili su pečat u svojim krajevima, imaju neku bazu, imaju neku osnovu. A postavlja ove marionete, onu Foku Đurića, razumete, koji samo zna da tapše, neke žene, neke nemušte likove. Postavlja jednog Darka Glišića, predsjednika jedne male opštine, jednog radikala, koji ne da nije dorastao da vodi stranku, nego zaista mislim da u ovoj stranci nema šta da traži. I onda počinje igranka kad se sve raspada. Znači, postoji samo Aleksandar Vučić i ne postoji više nijedna institucija, ne postoji stranka, ne postoji država. One man show, što bi rekli. Možda je to interesantno u nekim košarkaškim ili MMA spektaklima i tako dalje. Međutim, kad treba se gradi država, sistem, to je nešto kompleksno. Toga ovde nema i to strahujem da ćemo zaista platiti veliku cenu svi mi, jer je narod anesteziran. Možda je to i da shvatimo posle onog perioda komunizma, pa posle 30 godina višestranačja i ludila, gde se, gde se stalno zamućuje voda i zbunjuje narod. Ali ono što najviše zaista sa ove tačke zameram Aleksandru Vučiću, što nas je resetovo 30 godina unazad, da mi bukvalno nismo krenuli dan posle te 91. Ali podsjećam samo narod da te 91. nije samo bio pokušaj rušenja komunizma na ovom trgu. Nakon toga su odmah počeli i ratovi. Imam neki osjećaj da se nama Srbima stalo istorija ponavlja. I da, nažalost, bez obzira što je narod pokoren, osiromašen, opljačkan, na kolenima, tek dolazi ono najgore. Da li dobro ste informisani? Imali ste, što se kaže, i lični utisak o stvari koje su vas okruživali? Imali ste situaciju da ste smenjeni sa mesta predsednika opštine Alibunar na jedan način, gde su javnosti poznati elementi kriminalnog delovanja, i zloupotreba institucija, i zloupotreba policije, i tako dalje, i tako dalje. Ali, da li je naše društvo danas, 2020. godine, bliže nekom uređenom društvu ili idemo u neku kriminalnu anarhiju nekih očigledno neželjenih situacija, ali koje, ako se ovako nastavi, mogu da budu vrlo i životne? Pa ja stalno pozivam ljude da pokušaju da mi daju dokaze da smo mi država. Ne zna niko to kaže. Znači, gde su granice, šta su institucije, šta su, da kažem, ljudi ugledni u ovom društvu, šta su profesije ugledne u ovom društvu, ko su neki vrhunski autoriteti, ne postoji to. Znate da je po nekim onim istraživanjama ostala donekle vojska i crkva, kojima je narod koliko toliko verovao, vojska, kao što znate, dolaskom kaplara Vulina je totalno uništena i devastirana, i očigledno za njih par godina se pravi jedan opšti haos sa Srpskom pravoslavnom crkvom, vidimo u Crnoj Gori, vidimo ovde. Tako da pokušavaju da nam sve unište, da nam unište koren. Ne bi okrivio nikog van ove zemlje. Mislim da je svako za svoju sudbinu najviše sam kriv. Ja uvek pozivam i mislim da je to teško da se promeni. I ja ono što, zašto možda ja predstavljam i u ovom trenutku problem za Srpsku naprednu stranku, ja iza svojih reči stojim. Da bi se desila promena, potrebna je žrtva, potrebno je odricanje. Ja sam na to spreman. I kad kažem žrtva, i ovim intervjuom želim to da potvrdim, ja nisam spreman da se žrtvujem kao neki, nažalost, pokojni, možda i naivni političar. Da, spreman se žrtvujem, ali
da u toj žrtvi zaista i postignem neki postignem neki efekat. Znači, neću se žrtvovati ono, pucajte, ja i dalje držim čas, nego ću se braniti svim sredstvima. Ovaj pokazatelj, i da zahvalim tome što je možda još nisu toliko bili izverzirani, pokušali su da kažem koliko toliko da me nešto kroz institucije sruše, mi je samo pokazatelj da nakon svih ovih, da vas podsjetim, na desetine prijava razno raznih je bila. Moram da vas podsjetim na slučaj da prilikom vašeg nestanka, da sam i tad hapšen, privođen vođen detektor laži i tako dalje. I vi shvatate, kad se suočavate, dolazite, znači, policija je neka sila koja raspolože silom, koja raspolože s takvim ovlašćenjima, a ja sam neko ko želim da uredim sistem i da poštujem naše institucije, ne želim da se branim tog hapšenja, bez obzira koliko je besmisleno ili, da kažem, zlonamerno. Znači, da, kad me institucije traže ili dođu po mene, ja se odazovem institucijama. A onda se suočite sa optužbama kojim ja, da kažem, kao neki sportista i, da kažem, malo čvršći čovjek, život me očistilo, i mogu da se suočavam. Moja porodica ne može. Ja ću vas podsjetiti za vašu otmicu, za ubistva novina, za desetine miliona evra, za otmice odbornika, za... Jednostavno, u jednom trenutku nisam znao zašto nisam optužen. Šta mi govore? Šta je motiv za to? Šta je... Pa evo, gledajte. Čime ste se zamerili? Pa nisam se ja zamerio ničim. Ja sam ostao jedno ostrvo demokratije, pravde, sistema. I zato sam smetao. Znači, Južni Banat, pre svega, pričat ću o nekim lokalnim temama. Ja smatram se ja neki lokalni političar. Znate, ne volim da sebi dajem za pravo da ja sve znam i sve razumem. Ovde je jedan čovek samo koji sve zna. Ja ipak malo manje znam. Južni Banat je opljačkan. I niko ne može da me ubedi. Da... Prekinit ću vas samo jednu sekundu. Kad kažete Južni Banat je opljačkan, da li pljačku Južnog Banata može neko da radi mimo onih koji drže sve koncu sve rukama? To ću da vam kažem. Jako jasna je vertikala komandovanja. Jako je jasna Srpska napredna stranka kako funkcioniše. Kao vojna jedinica. Ne bre, kao... Kad kažete vojna stranka. Jedinica, svaki kapetan, major ili general armije, da, ima svoje ime i prezime. Dači. Ko je, znači, glavni akter pljačke Južnog Banata? Pa gledajte, nakon dolaska koordinatora Srpske napredne stranke Branka Malovića, je toliko slučajeva, blago rečeno, čudni. I ponovo vam kažem, kad kažem blago rečeno, nešto beži. Koje su to institucije? Pa ja ću ovdje jedan slučaj da napomenem i pozivam tog nekog tužioca da uhapsi mene ili tog nekog nadležnog. Imamo, recimo, osnovnu školu u Vladimirovcu 1600 kvadrata, čija rekonstrukcija košta 3 miliona evra. Ja pozivam veštake, stručnjake, eksperte. Samo pričamo o rekonstrukciji. Da. 1600 kvadrata. 1600, 3 miliona evra. Hoće li neko da mi izvede tu računicu, jer ta škola u Beogradu na vodi ili u Vladimirovcu u opštini Alibor. Inače, što je najgore, kao i ovaj trg, nije dovršena kako treba, obesmišljena i tako dalje. Takvih primjera ima hiljade. Opet nismo čuli ime. Znači, ko je glavno odgovorni za pljačku prilikom, recimo, konkretnog slučaja koji ste napomenuli u školi u Vladimirovcu? Pa vidite, vi mi postavljate malo sad nezgodna pitanja. Ja nisam, ne želim da upadnem u njihovu zamku. Da ja budem taj koji optužuje i osuđuje. Postoje još uvek ovde institucije. Bar i u mom slučaju se pokazuje da je istinito i dao. Ja ću vam kažem, po znacima navoda, žuti lopovi, ovi stari radikali, kad kažem ja, da znate ovi što su se transformisali i obukli u odela Srpske napredne stranke, oni čak nisu znali ni kradu. Sistemska krađa je krenula kad su upravo svi oni žuti lopovi, nažalost, podelom Demokratske stranke i ostalih stranaka iz DOS-a, možda su neki ljudi koji zaista su verovali u ideju promjena evropskog puta Srbije i tako dalje, ostali na marginama, ali su ovi eksperti, ti eksperti su najopasniji, brže bolje presukli dres i prešli ovako. Tako da vi vidite, kad ja kažem, mene često prozivaju zašto govorim na zadnjaci.
ljudi moji, ja sam gradio tu Srpsku naprednu stranku. Ja znam stotine i hiljade divnih, krasnih ljudi, poštenih, željnih promjena. Pazite, svaka stranka ima program. Ja ponovo kažem, ja nisam neko koji je bio zaljubljen u Aleksandra Vučića. Čak šta više, uvijek sam imao neku, da kažem, blagu netrpeljivost prema njemu. Kao sam program, smatrao sam da i ta demokratska stranka i njeni sateliti, da su u 2012. isto tako ugrezli u kriminal i došli kraj, da je moralo nešto se menjati. Dobio, ovo društvo još nije sazrelo. Znači, možete kroz sistem da menjate nešto. Znači, ja sam video program Srpske napredne stranke, video sam neku ideju, smatrao sam da neki 30 godina su u politici, videli su sve ono što ne treba i da će sada se menjaju. I zato ja kažem, ovo nisu naprednjaci, ovo su nazadnjaci. Sve živo iz svih partija, pričao sad pre svega za opštinu Alibar, da kažem, pošto sam tu najstručniji, radikali, SPS-ovci, DS-ovci, ovo, ono je sad jedna mirođija. Nigde u Srbiji nemate ljude od početka Srpske napredne stranke. Od osnivanja, od tih, da kažem, ljudi. Ljudi su sklonjeni. Svi su sklonjeni, očišćeni, došli su kao što kaže Aleksandar Vučić, žuti lopovi. To i jesu žuti lopovi, oni najgori. I vi vidite ko vodi ministarstva, ko vodi kancelariju za javna ulaganja, ko vodi fond za razvoj autonomne pokrajine Vojvodine. Samo uzmite malo biografije ljudi. I to su perionice novca. Vi kažete ko je kriv. Poslovna škola u Vodimirovcu je krenula sa početnih nekih 86 miliona. A došla na 360. Pratite put novca i uvijek ćete otkrijete krivce. Evo ja se ponovo vraćam na taj put novca. Kažete da je ogoljena pljačka u Južnom Banatu. Da. I da za to imate, što se kaže, informacije i podatke i dokaze iznutra, da. Jer ste dugo bili u svemu tome. Da. Da li je moguće da, recimo, red veličina 2-3 miliona evra ili milioni evra, da se kradu, a da o tome nije informisan ili da nema direktne veze sa Andrejem Vučićem? Jeste vi meni to postavili ozbiljno pitanje? Da. Pa odgovor isto također da. Znači, nije moguće. Sigurno je, znači, u svaki od tih marafetluka znanja o tome ima Andrej Vučić. Ne, ja bih ovo kako formulisao. Srpska napredna stranka se od političke organizacije deformisala, da kažem, da ne budem pregrub, u neku organizaciju koja ne funkcioniše u skladu sa zakonom. Vi ste sad bili više nego blagi. Pa, pokušavam da nosim odgovornost i da ne kažem neke pregrube reči. Šta ću kažem? Kriminalci, banda, mafija. Pa zar ne vide to svi građani? A kad sada to pričate, vi imate i javno ste to izneli. Za one koji možda to nisu znali. Vi ste imali konkretne dokaze da u pojedinim trenucima u ovoj državi nestaju ljudi, da o tome imaju informacije nadležne službe, a da niko ne reaguje jer neko je odlučio da ovde može neko da nestane ili da se ruši u Sava Mali, a da nadležni ne reaguju. Vidite ovako, znači nekoliko odbornika koje je oteto. Ja prvo, ajde... Oteto? Oteto, da. Da kažem... Kojih je oteto? Da... Pričamo o Alibunu. Pa neki kriminalci i neki članovi Srpske napredne stranke. A oteli su ih na način, fizički su ih oteli? Da. I gde su ih držali? Na Fruškoj gori. Koliko dugo su ih tamo držali? Pa ovaj što je najduže bio je 43 dana. 43 dana je bio otet? Da. Vi ste o tome obavestili policiju? Jesam i bio okrivljen za to. Što je, su ga kriminalci oteli? Za lažno prijavljivanje otmice. Slušajte ovo, samo vam kažem. Neko misija će se to ikad zataška, neće, i to ne zastareva delo. Oni slabo znaju znaka. Znate, srpski radikali su krenuli sa zamđalom kašikom i ostali su na tom nekom nivou. Ja dobro razumem, odbornici Skupštine opštine Alibunar su oteti da bi se napravila većina koja odgovara Srpskoj naprednoj stranci. Vidite, evo sad, da jednom za uvek, da kažemo, rezimiramo cijel taj slučaj. Da ne misle ovde narod da se ja pravdam i tako dalje. Ne, ja sam smatrao da sam ja predsednik opštine Alibunar, da su mene građani ove opštine Alibunar izabrali i rezultati mog rada i posvećenosti se apsolutno vidi. To je ono zašto je sve veća tenzija u Alibunaru, jer ja trenutno po nekim istraživanjima
pripadnik sam grupe građana Sloboda, simbolično smo je nazvali. U ovom trenutku verovatno izlazimo na izbore i po nekim istraživanjima jako dobro stojimo. Biće velika borba između nas i Srpske napredne stranke sa, sa svim ovim mehanizmima koji oni koriste i polugama moći. Vi verujete da možete da zaštitite slobodu izbora u Alibunaru i pored toga što pričate sada javno o kriminalnom delovanju jednog dela populacije koja je povezan sa vladajućim stranom? Vidite, ja ne razumem ljude koji žele se bore politički za promenu sistema, za uređenje sistema, a ne shvataju da za to nekad mora se da i najteža žrtva, to je život. Države, sloboda se krvlju stvarala, je tako, izvojeva. A sad ako neko misli da je nekom kovertom ili, ne znam, nekim glasačkim listićem koji ide kružno kupljen parama ili nebitno paketom i tako dalje da je proda, pa ti ljudi su zabludi. Sve više ima svesnih ljudi. Ja ponovo kažem, ne verujem ni navodnoj opoziciji. Znate, mislim da nisu, još postali punoletni. I to mi je žao što posle 30 godina više stranačaja ne shvataju da postoji pozicija i opozicija. Svi oni koji se bore protiv aktualnog režima su opozicija. Ovog ili onog smera i tako dalje. Oni ne shvataju da ako nešto ne rušimo na izborima, onda dođite i kažite kako ćemo. Vas pitam kao iskusnog novinara, kako se drugačije ruši sem na izborima? Olovku. Ako nećeš olovku, vjerojatno ćeš morati nešto drugo da uzimaš u ruke. To nosi žrtve, to nosi krv. Ja nisam za tu opciju. I dalje sam dam šansu da se borimo pre svega kako i trebaju političari. Znači na izborima, idejom, programom i tako dalje. Kako ćete da zaštitite ljude koji su vam bliski, koji su potencijalno vaši birači na lokalu, koji će da se opredele za grupu građana Sloboda? Kako vidite uopšte mogućnost da u svemu ovome što sad pričamo zaštitite one koji bi hteli da slobodno izraze svoju volju i da se opredele da vama daju poverenje? Dobro, ovo mi je četvrti put da dobijam ovo isto pitanje. Rekao sam da ću s vama razgovarati o svemu otvoreno. I sad moram kažem to, ne mogu da vam kažem. Zašto? Pošto imamo i mi neki naš tajni plan. A s druge strane ću vam kažem, pričamo o opštini Alibunar. Neki tamo zovu ih četiri jahačice apokalipse, znate, to su ljudi koji su došli iz Rasimovog pokreta, iz, ne znam ja, odavde, neki četiri žene koje, ja se izvinjavam svim damama, ali ovo je teško mogu se nazovu žene, po moralu, po znanju, po ponašanju i tako dalje, one su sprovodnice nekog terora u opštini Alibunar. Jer on voli da se sakrije iza žena, pričamo o Aleksandru Vučiću, da se razumemo, on pre svega voli da se sakrije iza žena. Niko ih ne voli i svi vide sve to. I ako meni neko kaže, a često mi se građani žali, da ih teroriše nekakva Danijela Lončar, navodno neka pravnica i načelnica okruga, ili Zorana Bratić, ili Olivera Cicović, i tako dalje. Ja im samo kažem, ne, vi želite da imate rajski mentalitet, vi želite da budete pokorni, vi nećete uspraviti kiču. Vi ćete... Skoro je jedna odbornica koja je u jednom trenutku bila i ona zalutala, hoće, neće, rekla da ja ću da idem preko i da radim kao gerentodomaćica za 1100 evra, neće da me ovde ucenjuje da li ću dobijam kao bot, odbornik i šta ja znam, slepi poslušnik, 10, 15 ili 20 hiljada dinara. Mislite da ima sve više tih ljudi? Sve više tih ljudi ima da... i to je zadatak nas u opoziciji da objasnimo ljudima. Na ovaj ili onaj način. Svi ćemo na kraju platiti ceh ovom ludačkom režimu. Pogledajte sad šta je trenutno u zadnjih pola godine aktualno. Da li postoje sukobi u Srpskoj naprednoj stranci? Pa postoje, normalno. Zašto? Pa oni su zatvorili krug, osiromašili su sve te navodno tajkune, osiromašili pod znacima navoda, uništili i preuzeli sav biznis. I šta se sad dešava? I to im je malo. Sad normalno počinju da udaraju na svoje, jedni na druge. Sad je borba među njima. To je s jedne strane za narod dobro, ali nažalost za društvo i pokazate stanje u kojem je društvo je katastrofalno. Pre nego što ćemo da počnemo ovaj razgovor, vi ste mi dali neka dokumenta, dali ste mi neke snimke, dali ste mi neki materijal za koji ste me zamolili
da on ostane u mom vlasništvu, sem u slučaju da vam se nešto desi. Kada pričate o tome da vam se nešto desi, da li je možda i to neki indikator nervoze? Da možda vreme koje predstoji može da pokaže neke naznake novih pojavnih oblika nasilja? Ja ću probam plastično to da dočaram gledaocima i da kažem, vidite, metastaza, znate šta je kad dođe stanje od bolesti u metastazu, vi ne znate koji će organ prvo da vam otkaže. Tako i ovde, pod sve većim pritiskom, ovaj režim je u metastazi, pred kraj, i to je očigledno, silaznom putanjom ide i samo pitanje, pokušavajući se izvuče, ne sumnjam da će napraviti još mnogo gluposti. Ne sumnjam. Te gluposti mogu da se ispolje i tako da će zaista čak i nekog ugroziti. Vidite, sve češće. Mislite životno? Životno, da. Da, suviše veliko. Jel ima nekih pokazatelja da se to već dešava na nekim pritajenim slučajima? Pa gledajte, jednog dana, nažalost, neko će morati da plati ceh za ovo. Ja nisam od nekih što kažu ne sve hapsiti, sve obesmisliti, ovo ono, pa mi ćemo onda postavljamo logora, ne država. I nisu svi krivi, neko nema hrabrost je trpi, neko nema znanja dovoljno da shvati nešto što se dešava. Najmanje mi je žao Aleksandra Vučića, koji bez obzira što u ovom trenutku izgleda kao ono Napoleon Bonaparta, on će platiti ceh ovog urušavanja društva i stvaranja ovake jedne scene, on će najskuplje to platiti. I nije mi žao, žao mi nekog nevinog da plati. Kako ćemo kasnije formirati to da se odgovara i ne ući u zamku, ja otvoreno sad kažem, ako mi počnemo na sitna creva da dolazimo do čistačice u mesnoj zajednici, da li je ona slučajno nekad primila neku jednu crvenu za glasanje, ili ne znam, paketić, mi smo u problemu, mi ponovo nećemo i napred. Znači, sankcije, pravne sankcije su to da za primer, vi morate nekog za primer, a zaista kazni. Ovde se nalaze neki mali ljudi, sitni ljudi koji pokušavaju da kazne, da bi se veliki izvukli. Mi moramo ovaj put zaista nekog koje jeste imao odluku i jeste odlučivo o svemu. Znate, kada opozicija kaže neće oni sa SNS, sa bivšim pripadnicima ili sa članovima SNS-a. A opet pogledajte, SNS ima 700.000 članova. Članova? Pa gde su porodice? A ko će za vas da glasa? Neki Kinezi? Suviše je nešto očigledno ko u čiju tikvu duva, ko je sebi uzeo ekskluzivno pravo da se proglasi opozicijom, da brendira to ime i da smatra da jedini on sledeći mora da vlada. Ja kažem, izgleda dolazi vreme kad će morati neka pozitivna selekcija da se gradi nešto od temelja, pa ćete morati se dokažete u opštini Bela Crkva ili opštini Alibar, da bi uopšte stigli na neku poziciju kroz kvalifikacije. Ja sam sportista, pa znam, kroz kvalifikacije stignete da napravite neki rezultat. Ono što je sad zaista problem, a što čini mi se da se budi, imam to i na svom slučaju, čak zahvaljujem ovim putem i mom pravnom timu koji je zaista, i kad sam ja ponekad gubio neku nadu da pravda postoji, koji su me hrabrili i rekli da nisu svi ljudi u tužilaštvu, u pravosuđu, u policiji, da nisu svi loši, da nisu svi korumpirani i da ipak suštinski najveći deo ljudi ipak želi da poštuje zakone, sistem i pravdu. I to se na kraju pokazalo, bez obzira što su ogromne borbe, ogroman kako kažem, smo dali već ceh tome, toj borbi. Pazite, ovog traje sve ukupno moj rat neki sa Srpskom naprednom strankom, evo, skoro, 3,5 godine. Reci mi još jednu stvar. U trenutku moram da ispričam taj detalj. Ja sam inače vas upoznao tako što smo se sreli u sudnici. I bilo je vezano za tužbe koje su prema meni uputili tada aktuelni visoki funkcioneri Srpske napredne stranke. Jedna od stvari koja je kod mene jedan utisak proizvela, posle jedno pola sata razgovora sa vama, vi se sećate toga da sam vam rekao da se prosto čudim da jeste deo Srpske napredne stranke i da vas nisu procenili kao strano, samostalno, svojeglavo biće i da vas nisu stranili. Nedugo posle toga vi ste
odstranjeni iz stranke. Izgleda da je moja procena bila dobra. Ali ono što me interesuje vezano za to, a opet zbog javnosti, jeste moj slučaj, ali je za javnost veoma bitno. Da li je moguće da tužbe visokih funkcionera Srpske napredne stranke, talas tužbi, dolaze kao nezadovoljstvo time što sam ja kao novinar možda da nečim bavim kao temom, ili mislite da je to direktno izdat nalog da se u te sudske sporove uđe i na isti način da se izdaje nalog ako se proceni da je bolje da se izađe? Pa ja smatram da da je nalog postojao. A kad kažete da je nalog postojao, mislite da je to na nivou koordinatora ili iznad koordinatora? Da je nalog dobio koordinator da sprovede te sudske sporove i te tužbe? Ajmo da ne govorim nešto što nisam siguran. Od koordinatora išao. A to slučajno? Da li... Pa nije slučajno, vidite. Jednostavno, vidite, postoje neki Jova Kapičić na Golom otoku. Nažalost, mi u Južnom Atu smo dobili Branka Malovića koji je malo gori oblik Jove Kapičića, koji umislio da je Bog i batina, koji očigledno ima podršku, vi znate da ima institucija koje podržavaju, prate njega. Ko je iznad njega? Jedan... Pa iznad njega je samo Andrej Vučić. Samo Andrej Vučić. Da. Ako pričamo o stranci. Nije ovaj čovjek. Međutim, pazite, jednog trenutka će morati se podnesu račun. Jednog trenutka će morati se podnesu račun. Da li je moguće da Branko Malović radi neke stvari, a da o tome nešto ne zna Andrej Vučić? Pa ja lično ne verujem. A ste u nekom trenutku verovali da možda i to je moguće? Ne, nikak. Nijednog trenutka nisam verovao. Branko Malović je produkt Andreja Vučića. To je vaše hapšenje? Da. Da li je ono smišljeno u glavi Andreja Vučića i realizovano kroz zloupotrebu institucije? Ne, smišljeno u glavi Branka Malovića, koji je dugo, dugo pripremao ambijent za to. Ja ću vam kažem jednu stvar. Zašto? Jednostavno, ja sam jedina prepreka bio u porobljavanju Južnog Banata, možda čak i neko šire u Srbiji kad čuje da ipak može se boriti protiv ludila Srpske napredne stranke. I toj pljački sam bio prepreka. I zato je naša opština najbolje napredovala u celom Južnom Banatu iz razloga što ja zaista nisam učestvovao u tim njihovim mešetarenima. Iznalazio sam razne načine. Pa da li je to baš upravo razlog zašto ste i odstranjeni? Da, pa to je da bi dalje mogli je pljačkaju. To se vidi u opštini Alibar sa svim dokazima. Ja ponovo kažem, lud je ko misli da jednog dana nekakav radikal koji je preleteo u Srpsku naprednu stranku, da bi mu ja vratio dugove zelenašima. Čovjek koji je uništio svoju kuću, svoju radnju, da on vodi opštinu Alibar. Kažu građani da za ovih godinu i po koliko on vadi to od svega što uradi u opštini Alibar, navodno je neka tamo gospođa zatrudnela s njim. Je to rezultat njegovog rada?